Šta je ovo? Sunce ti. Oho, za mene. Uje, šta je ovo? Sigurno su cigle. Pa da, 100% su cigle. Pa da mi vidimo šta imamo tu. Obožavam otpakivanje. Inače, dobro su ga upakovali. Znači, svaka čast. A sada ide onaj najzanimljiviji deo. Sigurno se pitate šta je ovo. To je taj poklon. Kao što možete da vidite, u pitanju je EI Niš Hi-Fi HSR 140. Dakle, ogroman je, nema šta, a boga mi i težak je. Dakle, pazario sam ga za veoma male pare i stvarno mi se sviđa. Tako da, oduvek sam želeo da imam ovaj Hi-Fi. Tražio sam po otpadima, ali eto, ne može da se nađe. Znači, samo po internetima, po buvljacima i tako dalje možete naći. Dakle, sličan je kao Hi-Fi 160. Ja mislim da je 160... najveći i najbolji, neka me neko ispravi ako grešim. Dakle, vidi se ono da se koristilo, dakle, šta je ovde kao neka pukotina, dakle, mora ovo da se očisti. Aha. Dobro. Za sada prekidači rade, ali vidjet ćemo kada se to uključi. Aha, ovo je malo. Deluje mi da je dobro. Dakle, ovdje isto možemo da memorišemo stanice. Znači, veoma ekstra. Izgleda ćemo imati posao oko ovog Hi-Fi-a HSR-a 140, ali dobro, isplati se svakako ovo popravljati. Jeste da je to matoro, ali stvarno je ekstra. Dakle, vidi se da se ovo koristilo, dakle, aha, zaglavljuje skala, imamo posla. Dobro, to ćete vidjeti u narednim klipovima, dakle, u svakom slučaju mora se otvoriti da se vidi stanje. Dakle, treba skalu da sredim, eventualno ove prekidače malo da očistim, da podmažem. I ovi potenciometri. Deluju mi, aha. Ovdje je polomljen. Ovdje će biti veselo. Morat ću da nabavim. Dakle, imamo posao, ne mogu da kažem da nemamo. Sad me ovo brine za ove potenciometre. To su ti Schieber potenciometri. Da se lepi ne vredi, zato što je baš polomljeno. Znači, nemamo onaj višak, pa da možemo malo da zalepimo. Dakle, mora da se promeni. Meni se sviđa ovaj Hi-Fi. Nadam se da se i vama sviđa. Vi napišite u komentarima vaše mišljenje, da li vi imate ovakav Hi-Fi i kako se vama čini. Ovo je zadnja strana, dakle, piše da je potrošnja 180 W. Jugoslaviše produkt. Nažalost, imamo ove petopolne. E sad ne znam da li da ja stavim ove kao RCA činčeve. Dakle, nešto ovako da izbušim. Ili da uzem onaj kabel, znači petopolni DIN. Na drugoj strani ima RCA.
vi napišite u komentarima vaše mišljenje. Uglavnom, meni nije teško da ja ovdje izbušim i da stavim ove RCA konektore. Dakle, kao što možete da vidite, dakle, ovo izbušite negde, zašrafite, imate ovdje samo ulemite provodnike. Dakle, morate da vodite računa o polaritetu. Pa ništa, da mi ovo lijepo uključimo, da vidimo šta se dešava. Svetli. Samo rekao bi da... Izlaz ne radi. Skala je zablokirala. Kao što možete da vidite, dakle, svetli nam. Ovdje nešto slabije svetlo, vjerovatno je i tu otišlo osvjetljenje. Senzomat nam radi. Nažalost, ne radim na ni jedan izlaz. Dakle, kada priključim zvučnik, ništa se ne čuje. Dakle, kao da nisam ni priključio. Najvjerovatnije nešto na izlazima, možda neki tranzistor na izlazu je otišao. Tako da ovo mora da se otvori, dakle imamo posla, ne možemo da kažemo da nemamo. Ali dobro, ja sam optimista i smatram da se ipak isplati ovo popravljati, dakle uzeo sam ga za male pare. I tako da smatram da nisam u minusu. Dakle, ovo mi se baš ne sviđa. Dakle, ovo je prava istorija. Ovdje bi komotno možda mogao da izbušim i da stavim taj RCA konektor. Dakle, eto, vidjeli ste ovu pokaznu vežbu. Nadam se da vam se svidjela. Vi napišete u komentarima vaše mišljenje. Da li vi imate ovakav hi-fi i kako se vama čini. Inače, ja sam ga nabavio u neispravnom stanju. Jeste da me je cena privukla i zbog toga sam ga najviše kupio, a inače volim i ovakve stvari. Imam i HSR 48 Deluxe, to je isto stara mašina, ali vjerujem da je ovaj 100 puta snažniji i bolji. Jeste da imam sada posla oko njega, dakle moram komplet da ga sredim. Kao što ste mogli da vidite, dakle imam problem sa skalom, imam problem sa ovim potencijometrima, sa izlazima, ako znam možda na radionoj stanici. I tako da sredit će se to. Znam da će se srediti. Inače, danas je jako teško naći ovakve stvari. I ako ih nađete, cena im je velika. Tako da i u ono vreme isto cena bila velika. Ne mogu da kažem da nije. Ali u ono vreme ovo je bilo baš moderno. I ovo ko je imao, taj je imao ceo svet. Razmišljao sam da uzmem Hi-Fi 160, ali malo je to razlika. Ispravite me ako grešim, nisam njega nikad koristio, niti sam imao prilike da ga vidim, dok mi se ovaj veoma sviđa. Vidjet ću nešto da prepravim one konektore, te petopolne, da prepravim u RCA. Vi isto napišite u komentarima vaše mišljenje. Da li je bolje da prepravim u RCA ili da nabavim original kabel. Ja mislim da ima petopolni na drugom izlazu na RCA i tako dalje. I tako da u narednim klipovima vidjet ćete i popravku ovog hi-fi-a. Ne znam, tako sam srećan kao da mi je 18. rođendan, eto. Kao da sam se vratio u ono vreme. Veoma sam srećan što ga imam, pa makar i neispravnog. Čiča miča i gotova priča.